Nežalec, sin najveće balkanske zvezde Svetlane Cece Ražnatović Veljko i njegova vernica Bogdana Rodić zavetovaće se na večnu ljubav u nedelju, a o njihovoj svadbi javnost broji danima. U porodičnom domu Ražnatoviće traju pripreme za veliko slavlje. Cece je jedna od retkih koja je uspela za mesec dana da organizuje čitavu svadbenu veselje za 500 zvanica. Veljko će za ovaj poseban dan imati dva odela. Prvo će obući crni smoking, a zatim će se presvući odela u sivoj boji. Bogdana će nositi tri venčanice, tokom crkvene ceremonije će nositi venčanicu koju su udala i ceca. Zatim će obući drugu za građansko venčanje, nakon čega će se presvući u haljinu. Mladoženje je čak iznajmio poseban autobus koji će svatove od Beograda odvesti do rodnog mesta njegove izabranice. Veljko će po mladu Tita lići u oldtajmeru, a u istom skupocenom automobilu će mladenci doći do hrama Svetog Save, gde će se pred Bogom zakleti na večnu ljubav. Velika pažnja posvećena je dekoracija cveće od koje će se napraviti prelepi aranžmani stiglo iz Holandije. Sve će biti u belim i zlatnim tonovima. Određeni stolovi će biti dekorisani i pravim drvećem, što će ceo prostor učiniti dodatno glamuroznim, kaže za Blic izvor blizak Ražnatovićima i dodaje. Građansko venčanje biće upriličeno u hotelu, nakon čega će se nastaviti svadbeno veselje. Na pozivnicama koje su stigle na adrese zvanica piše i dress code za svadbu, pa dame treba da obuku duge haljine, dok muškarci treba da se pojave u odelima. Mladenačka torta je na nekoliko spratova i biće teška oko 70 kg. Brojni poslastičari rade na torti, a zbog veličine biće unesena iz delova dan ranije. Zbog veličine prave se specijalno kolica na kojima će torta stajati.